I pozdrav ljudi, dobrodošli još jednu epizodu Novci Gaming, danas ćemo igrati Skywars. Znamo, jutro smo izbacili klip, ali i danas sam odlučio da izbacim. I hajde da počnemo. Ako bude loš klip, izvinite zbog toga, pošto kompjuter nam nije okej. I zato moramo, mislim, on mora da snima i dalje, ali malo teže. Zato što sam poginuo prvim, zato što je pun virusa i pun prašine i moram ga očistiti. To ću uraditi sutra ili preko sutra, kako bilo, ali važno je da ćemo svakog dana da izbacujemo klipove. I ja sam našao jednog mog partnera, on je u stvari brat, i on će s nama da snima, tako da neće ovo biti sam. Eto, to mogu da vam kažem. I znate kad sam otvorio kanal, i samo kažem, njegov kanal je bio Olixcraft i sada je od tog mog brata pa njegov mlađi brat počeo da snima sa mnom. Sada smo htjeli da snimamo zajedno, nego nije stigao, mora je negdje da ide. Jutro se sad poginuo, ali bude se priča i on će možda sutra ili preko sutra snimati sa mnom, važno je da ćemo snimati. Subotom i netom će izaći po 2 ili po 3 klipa, tako nešto, kao što danas izlazi. Kao što je danas izašlo, mislim, izvinite. I tako. Znači, bit će više klipova u jednom danu. No to hoću da vam kažem. Da neće biti po jedan klip na ne znam, na 3 dana. Nego svaki dan će biti klip. Ajde, što mi lagaš sada, što mi lagaš? I mrtav je, to je to. Ja da smo bili loše obučeni, nismo imali ništa. Da ništa nismo imali. Imaš kilabo čas pa i nemaš, ali dobro. Ipak važno je da nešto imamo. I bovu mi dajte, zatvorim to bovu. Naravno, pa sam tako otvorio kanal, neću imati ni puno pratilaca. Ali sad to ide polako. Ljudi nisu znali da sam to zlopio, ja moram napraviti. Mislim da će ovaj klip trajati izdijelite. Pa koliko to ispadne. Sviđa mi se stvarno ova mapa, sve stvarno spadaju mnogo dobri timi. I ja mislim da je onaj klip tamo. Ali mi se poleći. Ne, šta je ovo? Prenica malo smo pobjegli. Sam izmora dodati. Znači nije ono. Ne. Ja mislim da smo ostali samo ja jedan lik. Bolje. I ne! Mislim da znate, igram sa Minecraft. IP će biti u opisu videa. Snimat ću još ovu rundu ću da snimam i što prije izbacim ovaj klip, to je bolje, pošto sada još malo moram da idem. Da. Vidite koliko pričam, malo mi je to zabavno. Da, še neće biti toga.
znam da mnogi ljudi toga dobiju dislike, a ja nisam tako. Ja sam dobar, ušli dečak. Dečak. Dobro, manje zajebantije što rada. Kakav rad nudi. Hadi vamo. Ne. Eto je to jedan za opet, znači pozvati post.